Bane Đurov je protestovao kod pomoćnog sudije i odjednom video sam sa klupe da poziva glavnog sudiju kad je glavni sudija dobio signal od pomoćnog sudije i podršku od gledaoca, dao mu je crveni karton. Odjednom su potrčali svi igrači našeg tima i u toj gužvi raspravi počeo je da se raspravlja Mladenović, naš golman, i nakon rasprave sa sudijom on je pljunuo glavnog sudiju i dobio i on crveni karton. U tom trenutku sam ja počeo da se raspravljam sa glavnim sudijom i opsovao ga, rekao mu šta radiš budalo jedna, on je isto to uzvratio meni, opsovao mi i rekao da sam ja budala, nije on budala, i uhvatio sam ga za gušu. Pripretio mu i on je rekao pokazat ću i tebi crveni karton. Mislim, nisam kriv u tom trenutku, tako da ne znam zašto mi pokazuje meni crveni karton. Opet sam ga uhvatio za gušu i onda su me razgurali redari i domaći igrači i onda se završilo na tome da je delegat rekao da se utakmica prekine. Nisam shvatio zašto je utakmica prekinuta, zbog toga što glavni sudija nije odsvirao niti kraj, niti je rekao da je utakmica prekinuta, jednostavno izašao je sa terena, a delegat je rekao da se više ne igra. Hoću da napomenem i to da smo od strane delegata vređani na nacionalnoj osnovi, da nam je rekao da samo može u Željušu da igramo fudbal, ne može da igramo po Niškoj zoni i tako fudbal. Mislim da to nije korektno i ne znam iz kog razloga je to.